U nastavku priloga o akciji koju gradska opština Stari Grad na svojoj teritoriji u saradnji sa Ateljom 212 sprovodi u želji da građane dovede u pozorište i da im na taj način ulepša život, a da pozorištu pomogne u radu, došli smo na Matematički fakultet Univerziteta u Beogradu, gde sa dekanom ovog fakulteta, akademikom profesorom doktorom Miodragom Mateljevićem, želimo da proverimo da li takva akcija stvarno u pravom životu i radi. Šta vi kažete, profesore? Meni je drago da je došlo do takve akcije. Znači, onako ako ja razumem, opština Stari Grad je u nekakvom smislu i najvažnija beogradska opština, jer mnogi misle da se sve u centru i događa. Tako da nam je drago da predsednik i opština razmišljaju o Matematičkom fakultetu, o našim studentima, i mi očekujemo u budućnosti da je moguće da ćemo raditi i na drugim stvarima. Znači, jedna od naših namera je da popularišemo matematiku i da je, kad je gotovo moguće, povezujemo sa realnim životom. I ovde vidimo jednu takvu priliku. Kakav je prijem naišlo u akciju na vašem fakultetu? Pa, koliko ja znam, naišlo je na vrlo pozitivan prijem i ja mislim da će studenti iskoristiti, znači, specijalno ovu priliku da dobiju karte po povlašćenoj ceni i da će to proširiti našu saradnju. Znači, mi smo i pre imali neku saradnju. Opština Stari Grad je bila sponsor našeg simpozijuma. Mi održavamo simpozijum svake godine, matematika i primene. I sad, znači, došlo je ponovo do ove inicijative. Ja na neki način sam i prijatno iznenađen da političari, znači, da sad kažem grubo, savremeni političari svoje aktivnosti povezuju i sa fakultetima, a posebno sa studentima. Mi ćemo uz vašu pomoć pokušati da dobijemo izjave i od vaših saradnika i studenta, da vidimo kako oni reaguju na ovakve inicijative. Ja mislim da je najbolje da čujete i studente i saradnike, jer u stvari studenti, da kažem grubo, su naše mušterije, tako, ne baš u bukvalnom smislu, i mi na neki način živimo od studenta. To jest, neki naši profesori možda to i ne shvataju, ali da nije studenata, kome bi mi predavali tu matematiku, a naročito ako se radi o nekim dostignućima ili nekim novim prodorima, kome bi se mi obratili? Tako da je naša sreća da imamo studente i da imamo tu mogućnost da im predajemo. I mnogi to možda ne razumeju, pošto kod nas još nije kao na zapadu, je li tako, privatizovano sve, kolike beneficije imaju na državnim fakultetima u smislu da organizuju kurseve, da predaju ono što je interesantno, da ponekad ocenjuju kako oni hoće, a da pritom nema nekih specijalnih posledica, jer ja kad sam gostovao na zapadu, vas prodekan za nastavu pozove i kaže vam, hoćete li vi da držite taj kurs, i kaže vam pravila po kojima ćete da držite. A ako se vi ne pridržavate, onda lako možete, naravno ako ste vizitingo, onda lako možete da izgubite, ali ako ste u nekom smislu u stalnom radnom odnosu, vrlo lako možete da izgubite poziciju, što naši ljudi ne shvataju. Drugo, vi ne možete ni tamo baš da kreirate šta god vi hoćete, da predajete ono što ste poslednje učili i tako dalje, što je nama često ovde omogućeno. I onda ne treba, ja mislim posebno, da neki profesori toliko idu da se dokazuju i da svoju ličnost dokazuju, znači uče jednu oblast, pa da li studenti to što profesor uči 50 godina
znaju, jer studenti imaju 10, 20 ispita. Hoćemo li upozorište sa studentima? Pa ja očekujem da će i naši profesori, ja pretpostavljam da će ove povlašćene karte iza njih, ili u ostalom profesori nek plate i punu cenu. Hvala vam, profesore, što ste nam omogućili da gostujemo na vašem fakultetu i da razgovaramo i sa vama i sa vašim saradnicima i studentima. A eto, hvala i vama što ste došli i eto što je Matematički fakultet dobio priliku da se pojavi u medijima.